Da li je najnovija najava Vučića da će navodno sutra i preko sutra biti saopštene važne odluke za državu defanziva ili prelazak u ofanzivu? Da li opozicija priprema odgovore i šta se tačno dogodilo u incidentu na prošlom protestu, kada policija izgleda nije štitila žrtve već napadače? I ovo su samo neka od pitanja za mog gosta, Miodraga Gavrilovića, potpredsjednika Demokratske stranke i narodnog poslanika. Dobroveče. Dobroveče. Hvala što ste ovde. Hvala na pozivu. Ja bih počela od ove prve najave. Zapravo je premijerka Brnabić danas popodne, gostujući na TV Prva, rekla dve ili tri stvari. Prva, najavila je da će vlada na molbu predsjednika povući iz skupštinske procedure predlog zakona o upravljanju javnim preduzećima koji je izazvao veliki odijum u javnosti. Rekla je da opozicija može da dobije mnogo više od smene ministara, može da dobije ostavku vlade, i takođe je ponudila da pomogne opoziciji, to je stara priča, da se raspiše referendum o tome da li predsednik radi, u prikupljanju potpisa na to mislim, da li predsednik radi dobro ili ne. I sad, ajde prvo u kontekstu da komentarišemo, da li sve ovo vidite, uključujući tu najavu da će sutra biti saopštene sudbinske odluke, vidite kao defanzivu ili prelazak u ofanzivu? On sve vreme pokušava da napravi neki gest koji bi stabilizovao osipanje biračkog tela, gubljenje poverenja i prosto od debakla koji je bio 26. maja, on stalno pokušava nešto da uradi i stalno kroz te najave, kroz evo, ovu izjavu Ane Brnabić, to nije sad samo da pređe u ofanzivu, nego da zaustavi to jedno propadanje, osipanje te piramide koju on godinama gradio. I sad, ako oni kažu ostavka vlade i novi izbori, šta vi kažete? Ja kažem ovako, moraju se ispuniti zahtevi ovog protesta. Ako to bude urađeno u formi da se ispune zahtevi i plus još nešto pored toga, to je okej. Da se razumemo. A šta je plus još nešto pored toga? Pa je ostavka vlade. Ali šta je sa REM-om? Znači, mi tražimo da se strukturalno, ni tu pitanje opozicije, to je vrlo namerno podvučeno opozicija, to su pitanje građani, to je pitanje narod, to su pitanje ljudi koji su ovih dana pet puta izašli na protest, koji imaju tačno definisane zahteve i struktura toga je odgovornost. Dobro, i sad ima tu još jedna stvar, a to je da se pominju, to ste i vi čuli, to je i Vučić čak negde provukao, da se pominju beogradski izbori. Da li je za opoziciju prihvatljivo da izađe na beogradske izbore ukoliko to bude ponuda, bez parlamentarnih vanrednih? Najprihvatljivije, ako pričamo o onome što sledi posle usvajanja ovih zahteva, jeste da dođe do prelazne vlade, ali vlada je samo tehnička stvar, nego da se otvore mediji, da postoji sloboda u medijskom prostoru, da postoji jedan, da se prebrojimo zaista koliko nas je na biračkim spiskovima i da prvi put u poslednjih 20 godina organizujemo ozbiljne demokratske izbore. I to kad kažete u to, verujete da je to izvodljivo? Mislim, ima 10 godina na vlasti, mogo je da organizuje slobodne demokratske izbore sijaset puta, pa nijednom nije. To je za njega izazov. Sve vreme priča o tome da je on čovek koji igra po pravilima. Evo sada da vidimo. Izazov je pred njim. Da li je on spreman da u jednoj fair borbi izađe i razgovara? On nikada ni sa kim nije izašao na duel za sve ovo vreme, zar ne? On nikada nije dobio izbore slobodne, nego je preko Tomislava Nikolića koji je pobedio, ušao u vlast, pa organizuje izbore koje njemu odgovaraju i nikada na fair izborima nije pobedio. Dobro, ali kada kažemo, evo, kada kažete da se izađe da se razgovara, on poziva na dijalog, dakle, sa terase svoje zgrade u kojoj radi, on poziva na dijalog. O čemu zapravo... Zar vam to nije simptomatično? Đukanović na terasi pali baklje, a on poziva se terasi na dijalog. Znači, mora se staviti u jedan kontekst. Koga poziva na dijalog? Tih 200.000 ljudi koji su na ulici, pa sve dođu na dijalog, ili on ne sluša, ima li sluha? Hoće li da pokaže da mu je stalo? Da ti zahtevi su stvari dijalog, njemu je već jedna reč rečena. On mora to da... Trebalo bi da ispuni te stvari. Zato što su mnogo teške stvari se desile u našem društvu da bi se bar malo spustile tenzije, da bi mogli da funkcionišemo kao društvo. Zahtevi se moraju ispuniti. U redu. Ako on ne ispuni zahteve, može da ih ispuni 2026. ne znam. Dakle, ako on ne ispuni zahteve, šta je plan opozicije? Šta je ideja? Dakle, da se šeta do 2026. ili 32. ili šta? To...
on pokušava da predoči da je situacija u njegovim rukama na taj način, ali to nije tako. Nego? Imali smo i ministra prosvete Ružića, koji prvo nije hteo, pa je podneo ostavku. Pa su onda pričali o tome da će da neko da podnese ostavku, smenili su na zahtev roditelja iz škole Ribnikar, su smenili direktorku, a rekli su da neće smene. Pa su onda obećali da će da učine sve da se ukine reality, pa Željko Mitrović rekao hoću, neću, na kraju kao hoće pa ćemo vidjeti. Znači, pokazuje se da jedino nad pritiskom, upornošću možemo doći od toga. Neće to dugo trajati. Bitna je stvar da mi budemo uporni. Ja razumem, ali koliko će da traje ta upornost? Ja ne govorim sada o građanima i o osipanju protesta. Govorim, dakle, o ideji opozicije, odnosno vas iz parlamenta koji organizujete te proteste. Dakle, ideji, da li imate plan, koliko to može da traje i šta je zapravo, mislim, čime će ta, kojim će sadržinom da se ispuni trenutak kada shvatite da on neće, na primjer, ispuniti te zahteve? Ja polazim zaista od toga da je pre svega sve oko tih zahteva u njegovim rukama, i ako sad ja ili bilo ko ili vi želi da proceni kad će to da bude, ja vama to ne mogu da kažem. Jer to prosto moramo biti u tome realni. Šta se sad dešava? Ono što ja pokušavam da objasnim i svojim kolegama i u Skupštini i ovako prijateljima, sada on pokušava da se bavi nekim mađioničarskim šibicarenjem sa raznim nekim pričama da bi razvodnio ovu stvar. Otuda i on je prihvatio jedan od zahteva da se zakaže i sednica Skupštine da pričamo o tome. Dobro. Tako da su ti neki zahtevi polako i vode ka tome da se svi usvoje. Nije Gašić sigurno njemu važniji od njegove vlasti. Sigurno mu Gašić nije važniji. Evo, premijerka kaže, od ostavke ministara možete da dobijete daleko više. Ostavku vlade. To je sa te strane. To je izbori. To su izbori, zar ne? Nisu izbori. Ostavka vlade može biti rekonstrukcija. Može bude rekonstrukcija, naravno. Ali to pokazuje ono što narod želi, što građani želi, što su ljudi tražili. Odgovornost. I to je, okej, neka da cijela vlada ostavku, ali s druge strane da vidimo šta će biti sa Remom i šta će biti sa Vulinom. Znači, to su već stvari. Svaki zahtjev je bukvalno vezan u vezi sa odgovornošću koja je bitna za 3. i 4. maj koji se, nažalost... Dobro, samo da zaključimo. Dakle, ostaje se pri tome da dok se ne ispune zahtjevi, vi ne pristajete ni na kakve izbore. Kakve god da raspiš, ako ih raspiš. Ja sad pazite ovako. Kada bi sada se desilo, teoretski, ali to sad je nemoguće, da se raspišu izbori koji su potpuno slobodni, da se kaže, kriza je toliko velika da više ništa od ispunjavanja zahteva neće doprineti da se stabilizuje jedan odnos u društvu, idemo na prvi put slobodni fer izbore. To bi imalo smisla, ali toga neće biti. Da li je ovu krizu moguće rešiti bez internacionalizacije? Kad kažem, mislim na Evropsku uniju. Pa ona je već internacionalizowana samim tim što Vučić tome svemu učestvuje. Mi smo i u parlamentu govorili. Nama je, s jedne strane, kao demokratskoj stranci, neprihvatljivo da jedan čovek, Aleksandar Vučić, bude garant za bilo kakve sporazume koje on potpisuje, francusko-nemački ili bilo koji drugi sporazum. To su sporazumi koji su pod velom tajne sprovođeni, dogovarani itd. Bez prisustva javnosti, a pogotovo bez mogućnosti poslanika da bilo šta o tome kažu. I to je jedna, kako joj kažem, oktroisan sporazum. Dobro, ali to je naša unutrašnja priča. Jeste, ali samim tim, kada imate čoveka koji tako nešto potpisao i koji je dao određeno obećanje međunarodnoj javnosti i nalazi se sada u situaciji da se vidi da on nema legitimitet da ta obećanja može da sprovede, onda to je samo sobom internacionalizovano. Dobro, ali da li ta međunarodna javnost vidi alternativu? Dakle, da li nekog vidi kao alternativu? Mi smo više puta imali kontakte sa ljudima i evroparlamentarcima, to je možda i dobro pitanje za mene, ja sam bio u svim pregovorima od 21. godine sa evroparlamentarcima u vezi sa izborima i kasnije sa tim. Posebno sam pričao sa Falkensteinerom u vezi raznih detalja koji se tiču samih izbora i naknadnog dešavanja situacije u društvu. Ono što je bitno sada, mi prvi put imamo jednu dobru strukturu i organizaciju koja može da bude alternativa. Na šta mislite kad to kažete? Mislim
na opoziciju u parlamentu koja se pokazala kao jedna gradivno dobra organizacija koja se izgradila u poslednjih godinu i po dve dana. Pogledajte samo recimo koliko u poslednjih mesec dana imamo jednu dobru sinhronizaciju onoga što građani i njihova energija je prikazana na samim protestima i političari i opozicija koji zajedno čine jednu sinergiju gde mi artikulišemo samo neke određene zahteve, a sebe ne trpamo u prvi plan. Znači svest o tome, svest o tome da smo mi došli u situaciju da shvatamo da su na prvom mjestu interesi države i građana, da smo mi tu da pomognemo, da smo mi alat, je nešto što je vrlo kvalitativni pomak. Dobro, vi govorite o strankama, odnosno narodnim poslanicima koje sede u parlamentu. Tako. Znači, da li ta idila iz parlamenta može da važi i za saradnju izvan parlamenta, dakle strankama, gde imamo lidere koji sada nisu, gde sede tamo, lidera SSP-a, lidera Narodne stranke koji se ne vole, gde imamo drugi nivo i mera saradnje. Vidim šta želite da pitate i potpuno ste u pravu, apsolutno sjajno pitanje, ozbiljna analiza. Vidite ovako, mi svi, zajednički imenitelj sada, one opozicije koja učestvuje u svemu ovome, jeste, mi ne želimo da imamo čoveka koji samovoljno vlada nad nama, nego nad nama i nama da vlada duh zakona i dogovora. To je ta vladavina prava. To je suština. To se stvarno sada vidi koliko je važno. Sa druge strane, mi hoćemo da podelimo odgovornost. To je ta podela vlasti. To je zajednički sadržala svih nas, koji je mnogo važan. Narod to vidi sada da je to važno. Jer će to dovesti do toga da se nasilje, agresija i mržnja potpuno eliminišu iz našeg društva. To je naš zajednički cilj. Dobro, to je proces. Jeste proces. Jer nasilje, mržnja i agresija su od 90-ih. Jeste proces, ali ako uđemo sada kao alternativa o kojoj pričamo, da smo kvalitativna, ozbiljna alternativa, onda to doprinosi već samim tim da znamo da je to cilj. I ljudi žele to da urade, jer žele promenu. Da. I sad, šta kao opozicija možete da uradite ili kako razumete to Vučiću odlazi, koje se čuje sad na tim protestima? I deluje da je nadišlo ove, niko ne kaže Gašiću odlazi, Vulinu odlazi, kažu Vučiću odlazi. Šta radite s tom porukom? Vidite, Vučiću odlazi, pravo ste, nije usmereno Vučiću, da ode svo ono zlo i nasilje koje se u nama nalazi. Znači, mogućnost, želimo mogućnost da malo bar uhvatimo u ruke dane, naše dane, našu sudbinu. Ljudi to tako vide. I onda je to odlazi Vučiću, da, to je sve personifikacija u njemu, jer on to predstavlja. Da odlazi svo ono zlo, sva ona tegoba koju mi imamo. I dobro, to je to Vučiću odlazi. To je ozbiljan odleti, politički ide. Zahtev, zar ne? Kako ne? Ali to je vrednostni zahtev. Vrednostni zahtev. Mi se tu potpuno utemeljujemo u tome šta je tačno što mi to želimo. Znači, dozvolite, ako kaže naš narod, kako sejemo, tako i žanjemo. Mi sada sejemo i sadimo život, sadimo plodove nečega što je plemenito. I želimo da žanjemo i sreću, i radost, i uspeh, i da se ponosimo ovom državom, naravno, i da ljudi žele da žive u ovoj državi. To je taj vrednostni moment. A da bi to uspelo, naravno, Vučić odlazi. E sad, samo da se vratimo sad malo unazad na ovaj incident koji je već danima tema. Dakle, došlo je do incidenta kada je kolona u subotu otišla ispred Skupštine, gde su pripadnici narodnih patrola napali jednog stranca i vi ste mu pritekli u pomoć, pa ste i vi dobili udarce. Da. I sad ono što piše je i da ste i od policije dobili udarce. Vole ljudi malo da to... Ja od policije nisam dobio udarce. Policija je vrlo grubo reagovala prema meni. Zavrnula mi ruku, uhvatila za ramene. Imam tu sad jednu masicu. A zašto? Pa, znate šta, to je vrlo interesantno. Ja mogu to da kažem ovako, da probam da se našem u cijeloj muci. Oni kao da su snimali dokumentarac. O čemu se radi? Ja kad sam pitao policiju, zašto vi niste reagovali ranije? Pa pogledajte, ovaj njega tuče, juri, vi ništa. Pa kaže, mi smo sve to dokumentovali, snimili, nemojte ništa da brinete. Mi smo tu sa njima sve vreme. Čekaj, kaže, kako? Pa vi, oni njega jure. Pa ga ovaj jedan udara kaišem, pa drugi nogom, pa rukom. Pa kad ste mislili da reagujete? Niko ne zna ni da postojite tu. A kako to objašnjavate da ne reaguju? Pa znate šta, onda je to naredba.
Onda je to dogovoreno. I mi smo ih u dvorištu, ovde kad su bili oni ljudi u dvorištu zvali i nisu hteli da dođu. Onda se tu čekalo da se nešto desi, pa da oni posle desetak sekundi kaže, ha, evo, mi smo tu, ko je razbio glavu. Znači, ja sam apsolutno kao narodni poslanik hteo da budem odgovoran i da sprečim bilo kakve ozbiljne posljedice. Ja ne znam da je to stranac. O tom trenutku nisam znam ko je ta čovjek. Nebitno je. A što su ga uopšte, mislim, šta su tu desili? Ja sam kasnije čuo da je tu bio neki verbalni sukob gde on njima nešto rekao na engleskom, oni su Bože narodne patrole, odlično znaju engleski, ne znam šta se tu sve stvari desilo. I to se sve dešava kad je kolona otišla. To je vrlo zanimljivo. Da, dakle, to se dešava... Kad je nas ostalo možda 20 kod... Mi smo imali informacije da neko od njih sprema da dođe na binu, da je ošteti, ne znam, ozvučenje, elektroniku, miksetu i tako dalje. Ja sam tu ostao, baš iz tog razloga, imam i nekog ozbiljnog životnog iskustva, da bih bio tu, da neki način svedočim i to sprečim. Nisam očekivao da će doći do toga da će biti jedan takozvani linč na čoveka. Drago mi je da sam uspeo da to sprečim, bez obzira što se desilo sve sa mnom, osim što sad postavlja se pitanje da li će ova država da zaštiti narodnog poslanika. Imaju propisane kazne, vi ne možete da idete okolo i da glavom nabadate narodnog poslanika, što se meni desilo. Mislim, to je potpuno neprimereno. Dobro, a niko od njih nije priveden od Ilijesa? Nemamo informaciju da je preveden, imamo informaciju da su s njima razgovarali. Preveden je jedan od onih koji je napao tog, da kažem, Amerikanca. Amerikanci isto dobio 30 dana zato što nije bio prijavljen. Nema boravišnu, nije boravište prijavio. I plus, pored svega toga, on je dobio tu kaznu jer je narušio javni red i mir. Pazite, on je narušio javni red i mir. A šta je s ovima? Sa narodnim patrolom. Pa mislim. Koje ne dolaze prvi put na proteste. Mislim, to je suština. To je ta vrednostna razlika. Dobro, ali da li taj incident, hajde da navedem, kolega Boško Savković je uhapšen pod optužbom za koju većina advokata i bivši zaštitnik građana tvrdi da je smešna i da je neodrživa. A ja vam tvrdim, ja sam isto pravnik. Vi ste pravnik. Tu nema elementa krivičnog dela. Pa evo, generalno svi smo, da se samo prisjetimo šta smo sve vikali Slobodanu Miloševiću. Spasi Srbiju, ljubi se, Slobo Sadame i ostalo što smo imali, pa za miru njegovu suprugu, nebitno. Ali to su stvari koje, kako vam kažem, su ljudi zaista dokazano vikali. Ovdje vi nemate nikakve dokaze Boška Savkovića. To je jedan častan čovjek kome je određeno sad 30 dana pritvora. Imate reakciju međunarodne zajednice u vezi sa tim. Eto, internacionalizacija protesta. Statement condemning the arrest of Boško Savković. I to je sada veliki broj ljudi koji to... Da, ali da li svi ti događaji, to hapšenje Boška Savkovića, ovaj incident narodnih patrola, ovi da sad se priča o otkazima, jel, da ljudi snose posledice koje idu na proteste, ako i rade u nekoj državnoj ustanovi ili premijerka rekla neku u vladi, iz vlade dolazi na proteste, pa smo čuli u Ministarstvu kulture juče da je neko isto smenjen. A pomenuli ste Ministarstvo kulture. Ali, znači, samo da završim pitanje. Dakle, da li sve to zajedno vama govori u kom pravcu ide situacija, dakle, da li ide ka radikalizaciji ili su to incidenti? To su fragmenti, mali incidenti, znate šta, prosto, bilo je proteste ranije na kojima smo učestvovali, radili, organizovali, ovo je sada nemoć. To se vidi, mislim, prosto, to se vidi, to se osjeća. To je potpuno jedno urušavanje te piramide koju je građena godinama, jer ta piramida je samo isključivo bila bazirana na strahu. Straha sada nema. On je razvejan. To je debakl jedno... A ste sigurni da ga nema? Straha nema. Ja ga nisam imao u tu subotu. Ljudi ne pokazuju da ima taj strah. Ima bojazan šta će se desiti. Ima strah od onih ljudi koji su bili naterani da dođu na taj kontramiting. Znači, gde se nalazi taj strah? Ne u onim ljudima koji traže te promene i koji imaju zahteve prema i Brnabićki i prema Vučiću. Jer, jedan detalj samo, kod tih ljudi koji imaju taj strah u sebi, ja bih rekao, samo da razumemo ljude da u situaciji straha ne mogu uvek donositi racionalne odluke i ne bi trebali sve te ljude da osuđujemo. I sad, ne mogu da odolim, a da vas ovo ne pitam, imajući u vidu da ste vi bili predsednik inicijativnog odbora Studentske federacije koja je predvodila proteste 1996. godine. I neću da se vraćam u to vreme, ali prosto samo napravim jednu analogiju.
I te 96. godine tu je bilo policija tukla, studente, građane, bilo je svega i svačega, bilo je tako je posle kontramitinga, odnosno na kontramitingu. I tad su SPS bio na vlasti i blizu njima su bili radikali kao izvođači radova Slobodana Miloševića. I evo, od 96. do danas imate mnogo više godina i nalazite se na istom mestu protiv radikala bivših i SPS-a u tuči. To dosta govori o našem neuspehu, zar ne? Nažalost, potpuno ste u pravu. Nemam šta tu da dodam. To je jedna društvo koje je u glibu i moramo se iz toga izvući. Ja neću da kažem da je ovo sada nada. Ja sam sada, posle, evo, pomenuli ste svih tih godina velikog iskustva, uveren da će doći do promjena koje će dovesti do toga da se stabilizujemo, da se ne vratimo više u ovakav glib. Da. Skupština Srbije... Pravu ste sa tim. Da, imamo još dva minuta, pa hoću da pitam nešto i oko Skupštine. Gledala sam danas to zasedanje i ono što me zanima je, kada ste tražili taj anketni odbor kao zahtev, to je, o tome se sad raspravlja, anketni odbor koji će da razreši te okolnosti dva masovna ubistva. Nijedan anketni odbor od 1991. kada je posle 9. marta bio, doduše tad je ministar policije podneo ostavku i direktor televizije Dušan Mitević, znači, ali od 1991. do dana današnjeg se monog o bebama 2005. 2006. koji je pokrenuo neke institucije da nešto urade, nije imao nikakvog, kako ja kažem, ni smisla, ni uspeha. Zašto mislite da ovo ima smisla u ovoj situaciji, sa ovolikom većinom vladajućem? Baš zbog toga što ste rekli, znači, bio je zahtjev da stavimo to na dnevni red, da se formira anketni odbor, zato što bi onda mi, kao predstavnici opozicije u tom anketnom odboru narodni poslanici, mogli da dođemo do podataka i informacija koje inače ovako ne bi mogli da dođemo. Te podatke i informacije hoćemo predočimo javnosti, to je jako važno. Da se zna koliko je bitno u državi i u društvu imati čoveka koji vodi državu i koji se nalazi na važnim mestima, koji zna šta znači težina izgovorene reči. Odgovornost za ono što se izgovori mora da se ostane u ovoj zemlji. Sve ono što se godinama priča i decenijama i prosipanje zla, prosipanje ružnih reči, napadanje i ljudi preko puta stola i pravljanja od normalnih ljudi i neprijatelja, živih neprijatelja, dovodi do toga da se mi nalazimo u jednom potpuno podeljenom društvu. I to ćemo pokazati kroz anketni odbor. E sad, da li mislite da je ova skupština koja sad u nastavcima radi, sad je ovo već druga sednica, ali nema veze, taj govor koji tamo slušamo, taj dijalog koji nije dijalog doprineo podizanju dodatnih tenzija u društvu ili smirivanju? Mislim, funkcija te rasprave, kako je vidite? Kako vam kažem, tenzije se ne smanjuju, to je problem. One ne dobijaju neku težinu. Ali šta sa druge strane raste? Sa druge strane raste slikovita, vidna potreba. Možete da osetite u vazduhu želju za promenom. Kada vi šetate, pa prvi put se desilo posle ne znam koliko godina, da na protestu gde imate 150-200 hiljada ljudi, da se ljudi osmehuju jedni drugima, da pozdravljaju, da vide jednu pažnju koja je usmerena između nas. Jedno osjećaju solidarnost, osjećaju to da smo na jednom istom zadatku. To su važne stvari, to se podiže. Ta tenzija, ta energija, ta želja za promenom. Dobro, to smo već imali i 2018. Ne u ovoj meri. Ne, postojalo. Svi smo mi to želeli. Ali ta energija koja je dobro fokusirana, pazite, ni jedna jedina greška od ljudi koji svemu ovome učestvuju sa jednim dostojanstvenim i mirnim ponašanjem, sa artikulisanim porukama koje su vrlo važne, duboke i pokazuju viziju. Sve imamo sada. Moramo da završavamo. Samo pitanje kratko je, se zna da li je protest u petak ili u subotu? Subotu. U subotu definitivno. Dobro, hvala. Hvala što ste bili u gost emisiji Za vesti televizije N1. Bio ovo Miodrag Gavrilović, potpredsjednik Demokratske stranke. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.